Na osnovu 96% obrađenih rezultata u opštini Stara Pazova, lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane na parlamentarnim izborima osvojila je 17.143 glasova, odnosno 53,90%. Čulo se na konferenciji za štampu u opštinskom odboru Srpske napredne stranke Stara Pazova, gde su se u nedelju uveče okupili brojni aktivisti. O rezultatima je govorio Đorđe Radinović, predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Zadovoljan sam kako su glasali za republički parlament, naravno i za pokrajinski, koji je još bolji rezultat. Što se tiče opštine Stara Pazova, broj 1 lista ili Srbija ne sme da stane na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem osvojila je oko 53% ili tačnije nešto malo manje od 18.000 glasa. Druga je lista Srbija protiv nasilja sa 21% i, što je zanimljivo, treća je gospodine Storović sa 6%, a SPS je četvrti sa 5,45%. Tako da iznenađenje za nas je slab rezultat SPS-a ovde u Staroj Pazovi, ali to nije važno. Nama je važno da smo mi pokazali dobar rezultat i verujem da pred lokalne izbore koje nam predstoje, ovo je dobar znak. Naravno, najvažnije je ono što se desilo na nivou države ili Republike Srbije, da je lista predsednika Aleksandra Vučića pobedila ubedljivo i da se ništa tu neće menjati. Što se tiče pokrajine, isto tako nama je veoma važno, zato što znamo da puno sredstava je pokrajinska vlada ulagala u našu opštinu, infrastrukturu i sve ostalo, tako da isto tako na pokrajini se ništa neće menjati, jer Srpska napredna stranka je svojim koalicijskim partnerima pobedila ubedljivo. Zahvaljujem se pre svega svim biračima koji su dali glas za našu listu, naravno svim ovim ljudima ovde koji su izgarali, evo već naša kampanja traje od leta, gotovo 6 meseci, i zaista se zahvaljujem od srca svim mojim saradnicima i svim ljudima koji su na terenu radili, ali naravno biračima najviše, oni koji su nas podržali u zaista velikom broju, a to je gotovo 18.000 građana opštine Stara Pazova je glasalo za našu listu. Na 53 biračka mesta u opštini Stara Pazova glasalo je 60,86% birača. Pravo glasa u opštini Stara Pazova ima 55.934 birača.